Pre dve decenije gotovo da je bilo nezamislivo da u krupanjskom kraju domaćinstvo nema po nekoliko ovaca. A čak nije bila retkost ni naći nekoga koji je ozbiljno zagazio u ovčarske vode i drži istotinak grla. Ovca je za tamošnje poljoprivrednike bila izuzetno zahvalna životinja, služila je kao jedna vrsta kosačice na teško dostupnim terenima, nije zahtevala veliku pažnju, a naravno u svakom trenutku imali su meso, mleko ili novac u džepu, s obzirom na činjenicu da je uvek bilo potražnje. Međutim, kako je stanovništvo starilo, ovce nije imao ko više da čuva. Mlađi su otišli u veće gradove ili inostranstvo, pa se i stočni fond drastično smanjio. Ukratko, ovo je bila i priča porodice Vilotić iz Šljivove, sa tim da se kraj razlikuje, jer je mlađa generacija ove porodice, Aleksandar, rešio da se vrati ovčarstvu pre par godina. Pa evo sad trenutno ima 40 komada u sadu, sve sa jaganjcima, oko 40 tu negde. Pre tri godine, četiri, ja sam kupio ove ovce, one su bile stare po godinu dana, one su sa papirima, to su matične sjeničke ovce. A sjenička ovca je, što kaže, za naš kraj, ona nema mane nikakve. Prva stvar je što dobro koriste pašu, druga stvar, one su najmlečnije ovce od soja pramenki. Lijepo gaje jagnjad, otporne su na sve bolesti, na zimu, na hladnoću, ne smeta im kiša, i malo su tvrđeg papka, mogu da pređu velike daljine za pašom, neke ima jagnje po dvoje, po jedno, čak i po troje, ali sad ne može se zaključiti, desi se neka ovca da je najkrupnija, a ovo jagnje jedno. A desi se neka da je mnogo sitnija, a ovo jagnje troje. Aleksandar svoje ovce do prvih snegova ne uvodi u tor. Svaki dan su na okolnim pašnjacima. Dve su koristi. Prva znatno jeftinija proizvodnja, a druga zdravije životinje, govori nam ovaj ovčar. Evo ovde ima 6 hektara sve u kompletu od puta, pa ovde. Na dva mjeseca tu ima 50 ari kukuruza i tamo ima jedno 70 ari. Znači ovo sve ostalo, one sve tu idu i pasu. One izađu ujutru, oko 7, pola 8 izađu i kad je jače sunce, one u hladovini budu, leže. Malo kad zavadi, one izađu onda pasu i ujutru dok ne ugreje dosta, one opet tu pasu. U dan većinom su tu imamo i vodu, ima tu izvor. One koriste pašu, ako je i da je suva trava sad i sve to. One opet pasu polako i budu site, dođu i one su, što kažem, veći deo su na paši, samo kad je veliki snijeg one su onda zatvorene, onda jedu seno. Protekli godina ovaj stočar je bio zadovoljan cenom jaganjaca. Istina, bitno je da tempiraš proizvodnju za Božić ili Uskrs kada je potražnja i najveća. Pa većinom pred Božić, to je decembar, januar, i pred Uskrs, april, maj, otprilike tako, tad je najlepša cena i tad kad ko ima jaganjaca, tad može lijepo zaradi. A ovako je ovo standardno, nekad 2 evra, nekad ispod, nekad 200 dinara, nekad mi imamo organizovan otkup u Peckoj tu blizu. Sad bilo jedno vrijeme, je bilo 200 dinara sišlo, pa je palo na 180, ali tako je svugde. Mi opet težimo više da oteramo tamo. U koga su ovce s papirima matične, imamo te 2000 po grlu u subvencije. Ipak ove godine za Božić neće imati šta da ponudi na tržištu gospodin Vilotić. Ovce jeste pario na vreme, planirao da do januara bude jagnjadi u njegovom ovčarniku, međutim čopor pasa Lutalica počeo je da hara krupanjskim krajem i svi planovi su pali u vodu. U meni su zaklali 2 grla, a ima ljudi, jednom čovjeku su zaklali 23 ovce i 3 jagnjadi. One su bile u ovoru, nisu mogle da beže, a mi smo bili tu blizu i na sreću opet samo 2. A ima ovde, evo, Šljivova selo, deo Slava koji se graniči sa nama, jedan deo Vrbića isto koji je bliže nas, znači to su 3 sela, 140 grla je poklano u avgustu i septembru. Narod ih je jurio i da li su ljudi pucali za njima, plašili ih, bacali petarde, šta je, on na 50 metara ne ide čovjeku. I ovce ovako kad se od njih oseti iz daljine i onda dođe, samo nema niko, on napada, juri. Samo neko dođe i zaviče, on se odvaja, beži. Samo se vrati, on ne prođe 5 minuta, on se vrati. Ja sam bio, oni su ovde došli u dolač, tu u njim. Ja bio u ovoj njim.
I on kad vide mene s traktorom, on se polegoše ovako. Ja kažem ovim mojim, da li ne uđu, jedno dva tamo, da li ne uđu dol među ovce, ovce bile dol, dobro. Šta li bi od njih, kaže, nismo ni videli. Kad nije prošlo 5 minuta, oni su već uleteli. Oni su išli tuda ni za šumu i dole i pojurili. Bilo je par komada što su ih zakačili, rasekli, a dve su zaklali. Možda će neko reći da je Aleksandar imao sreće da su mu tek dve ovce pojeli psi. Međutim, ostale su ozbiljne posljedice i na ostatku stada. Najgora stvar, a nije problem, jeste šteta, jer ja sam plaćao matičenu ovcu 200 evra po grlu. Jesu zaklali dve ovce, ali opet sad imam problem, jedno 10, možda 12 komada, možda i više. Parile se po 5-6 puta, ne mogu da ostanu sjagnjene. Ja sam razgovarao s veterinarima, to je najvjerovatnije od stresa, od straha, od to. Sad to mi je veći problem nego ove dve što su zaklali. Opet, sad i ove ostale pitanje je kako će biti, da li su ostale, da li nisu. Kada je naša ekipa posjetila Krupanj, vladalo je zatišje. Nekoliko dana nije zabeležen napad pasa i ovčari su se nadali da se više i neće događati. Shvataju i oni da lutalice nisu krive za ovo što se dogodilo, jer je kod njih samo proradio instinkt za preživljavanje. Već je isključivi krivac neko ko je taj čopor ostavio u ovom lokalitetu da tumaraju gladni. Ipak počinilac će izgleda ostati nekažnjen, a jedino što ostaje našem sagovorniku je nada da će njegove životinje uspjeti da se oporave od šoka i da će sa proleća opet imati šta da ponudi na tržištu.